Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo da pogledamo neke čudne stvari koje svi mi radimo, ali niko neće da prizna. Mislim, ja ne znam zašto i ja budala radim ovo i priznajem. Mada nemam pojma o kojim stvarima se radi, tako da sad ćemo da vidimo, možda ću da slažem na neke koje su baš ono bolesne, da ne mislite u fazonu kao vidi ga Mare šta radi. Šalim se, naravno se šalim. I pre nego što krenemo, naravno zapratite me na Instagramu marko.rokvić. A mi idemo da vidimo sada čudne stvari koje svi mi radimo. Ok, već sam se malo uplašio, tako da pomozi Bože. Prva čudna stvar koju svi radimo jeste, na primjer, kada uđete u radnju i pitate, na primjer, koliko vam košta ovaj duks ili nešto što želite da kupite, nebitno, na primjer, u marketu, i ona vam kaže koliko košta para, a vi ste u fazonu, znate da nemate dovoljno da kupite to, i onda kao napravite facu kako razmišljate kao da ćete da kupite to ili nećete, čisto da se ne bi izblamirali da nemate dovoljno para. E, meni se bukvalno dogodila ovakva situacija, sad ću bukvalno da vam odglumim, pazite ovako. Znači, ja sam ušao u radnju da kupim, gledao sam neku odeću i naišao sam na neki džemper, onako skroz crni, ništa specijalno, najobičniji džemper, ali mi se onako dopao materijal, to da ga kupim. Ulazim ja i pitam, rekao, koliko vam je ovaj džemper? Pa 70 i nešto hiljada, znači bukvalno 700 eura. Ja rekao, aha, 700 eura. Rekao, dobro, da, pa sviđa mi se, ali rekao, razmišljam da ga kupim ili ne, rekao, ja ću pogledati, rekao, što još ima po radnji, pa ću onda da se vratim ako zdravo. Ono kaže, važi, važi, i ja izašao napolje od. Ne, nisam sigurno, druže, luda, dam skoro 1000 evra na neki džemper, najobični crni, ajde, bar piše nešto njemu, ali se na kraju ispostavio da je bio Dolce & Gabbana, ali svejedno zabole me uvo, razumeš. Na primjer, kada sedite u kafiću ili negde na javnom mjestu da ima ljudi oko vas, i onda upravo te osobe koje sede pored vas se smeju kao ludi na brašno, razumeš, onako i sve snage, ono, imate osjećaj kao da su na nekom kreku, razumeš, ušmrkali neki speed. Možete vidjeti facu ovog deteta, a bukvalno tako ja napravim facu, razumeš, kaži nama da se i mi smijemo, razumeš. Pogledajte facu ovog kjera, kaže u opisu, faca koju svi pravimo kada nismo spremni u tom trenutku kad vas neko slika. Ovo je čista istina. Znači, svaki put kad me neko slika, ja mu kažem, ono, narokaj 5-6 puta, onako, za redom, ono, rokaj, ja ću da poziram. E, upravo te spontane slike kada nisam ispozirao, to su face, znači, ljudi, ne daj Bože. Znači, bukvalno, ono, face je... Taj moment kada čujete svoj sobstveni glas koji ste poslali na glasovnoj i onda ste u fazonu da se izvinjavate svakoj osobi sa kojom ste ikada pričali, u fazonu koliko vam je ružan glas. Ali ovo je nevjerovatno i istinita stvar, mislim da nema osobe koja nije poslušala svoju glasovnu poruku i da je bila u fazonu, au brate, a mi se ne sviđa kako mi zvuči glas. Ne znam stvarno do čega je to, ali neverovatno stvarno, ja mislim da se nijednoj osobi to ne dopada. Taj trenutak kada vam prijatelj pošalje kao nešto smešno i vi uzvraćate haha, palačem od smeha, zapravo vam je faca... Dobro, ovo je svako uradio bar nekoliko puta sigurno, ali u suštini, bar ja lično kada odgovaram sa hahaha, ono da baš vrištim, ono, mislim preko poruke, tad vrištim od smeha i uživo. Ljudi, ovo mi je genijalna slika, znači. Na primjer, ustanete u toku noći, odete do WC-a i naravno sva svetla su u kući pogašene, ono, svi spavaju i vi ste sad završili u WC-u to što imate. Ugasite svetlo i u fazonu trčite, ono, pun šprint nazad u krevet da vas neko ne bi ubio. Dobro, mislim, iskreno i meni je ovo čudna stvar koja se dešavala neko vreme, a sam tad bukvalno bio bolestan koliko sam gledao horror filmova, tako da me ne čudi što sam se tripovao da će me neko roknuti ono u sobstvenoj kući, ali naravno sada više nemam te tripove, ali verujem da svi ste imali ovo bar nekada, verujem da imate i sada. ovo sam definitivno ja, ovo sam definitivno ja. Znači, kad odete na spavanje i trebate da ustanete ujutru rano, nebitno gde, i onda računate, aha, znači, imam još 6 sati, 21 minut i 48 sekundi ako budem zaspao sad ovog trena. E, ovo sam definitivno ja, bukvalno svaki put računam pre nego što legnem da spavam, aha, znači, otprilike ću spavati toliko i toliko, znači, odlično. Svaki put računam, nevjerovatno, ne znam koji mi je đavo sa tim i da li imam neki trip, ali bukvalno sebi navijem alarm u glavi i onda tačno znam koliko ću spavati, ono, pripremim sam sebe i to je to. Jedino ne računam ono kad znam da neću baš nigde ustati pa ono razvalim jedno 10 sati spavanja. Kada vas neko zove, ali vi ne možete u tom trenutku ili ne želite da pričate i da odgovorite na telefon i onda treba da sačekate da prestane da zvoni da bi mogli ponovo da koristite telefon. A ovo je te strašno. A da, ovdje će se verovatno više pronaći devojke. A koliko majica imam? Aha, 20. A koliko majica zapravo nosim? 5.
koliko majica treba da bacim? Nula. Bukvalno, samo trpaj u ormar, razumeš, dok jednom ne bude eksplodirao, brate, na sve strane. Ovdje će se možda verovatno dosta vas pronaći, ali ja nisam ova osoba, ja ne radim ovo. Kada vam zvoni alarm ujutru, ono probudi vas i vi ostanete u krevetu još 20 minuta poslije toga da bi bili u mogućnosti da ustanete, bukvalno. Na primjer, ja nisam ovakva osoba, ja sam lik koji je u fazonu ono, kada mi zvoni alarm, odmah ustajem, nema izležavanja, nema ono, jer ako bi legao još narednih 2 minuta, to je to, ja bi zaspao. Tako da mi je sigurnija opcija da bukvalno ono, čim zazvoni alarm, otvaram oči, ustajem i to je to, nema više spavanja. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovih čudnih stvari koje svi mi radimo. Ako ste se vi pronašli u nekoj od ovih stvari, obavezno mi napišite, ili ako imate vi neku čudnu stvar koju ja ovdje nisam naveo, napišite, obavezno da pročitamo. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, razvalite taj like i svi koji ste novi, pretplatite se na kanal, idemo ka tih 100.000. A mi pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za Nevenku Šarić. Hvala ti Lavicu što si deo familije i što pratiš svaki video. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završi. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!